Premijer Vučić uspeo je da na forumima u Davosu predstavi rezultate ekonomskih reformi koje njegova vlada sprovodi i na taj način promeni imidž Srbije u očima onih koji odlučuju o investicijama, ocenjuju analitičari, smatraju da će dolazak IKEA pomoći da se srpska ekonomija oporavi, a raduje, kažu, i zainteresovanost Microsofta da investira u našu zemlju. Mislim da je jako važno i to što su ponovo uspostavljeni kontakti sa Microsoftom, jer Srbija, kao što znate, ima kao jednu od svojih privrednih grana od kojih može dosta očekivati razvoj IT sektora, tako da je i to, hajde da kažemo, sa privrednog stanovišta, dnjoročno i dugoročno, jedna dobra vest, jer saradnja sa najvećom svetskom kompanijom u oblasti softvera je svakako ono što može da dalje inicira razvoj IT sektora u zemlji. Davos je prozor u svet i značajno je prisustvovati takvom skupu, smatraju analitičari i naglašavaju da je dobro što je Srbija od 2000. zadržala kontinuitet učešća. Male zemlje po definiciji su na periferiji velikih dešavanja. Jedino kad se nešto negativno desi, privuku pažnju. Zato je bitno da na konstruktivan, racionalan način budu prisutne tamo gde su veliki i da tim velikim ukažu da i mi možemo da budemo za njih koristan deo velikih projekata. Mi kad god smo orijentisani ka tome da dobijemo neke velike poslove i velike stvari, na kraju ostanemo bez ičega. Zato je racionalno da se prilagodimo realnosti, pa makar i mrvice sa stola velikih da pokušamo da dobijemo. Ako to uspemo, mnogo ćemo raditi. Tokom boravka u Davosu premijer Aleksandar Vučić pokrenuo inicijativu da Svetski ekonomski forum organizuje regionalni skup u Beogradu. Vučić je predložio izvršnom direktoru tog prestižnog foruma Filipu Rezleru da u Beogradu organizuje regionalni Davos, gde bi se razgovaralo o unapređenju preduzetničkog duha, ali i o konkurentnosti Zapadnog Balkana. Zemlje našeg regiona su male i pojedinačno neatraktivne za velike investicije, tako da je organizovanje Balkanskog Davosa u Beogradu dobra ideja, kaže Anđelković. Ako predstavnici 10% kompanija koje su bile u Davosu dođu kod nas i mi u regionu uspemo da im ponudimo nekoliko velikih projekata, zajedničkih projekata, to će biti garant bolje budućnosti. A prednost Srbije je baš u tome što imamo veliki kapacitet i ka istoku, a ne samo ka zapadu. Analitičari su jedinstveni u oceni da održavanje mini Davosa u Beogradu zavisi od pre svega spremnosti svetskih političara i biznismena da se takav skup organizuje i u Srbiji. Takva ideja je, kažu, privlačna i svakako je treba testirati.